Kako si? E, super, ja samo što sam stigla iz Amerike, ovo mi je prvi izlazak ovaj, u javnost, ovo ko se pojavlja. Nisam očekivala ovoliko medija da će biti, mislila sam da je samo Informer. Zašto si sama? Zato što sam sama. Znači, definitivno si raskinula sa Markom. Jesam. Ali ste se čuli? Jesmo, moj Pablo je kod njega, tako da ovih dana treba da se vidimo da preuzmemo. Šta je razlog tog raskida sa njim? Šta se desilo to? Mislim, da li je stvarno ta Daljina učinila svoje ja ili... Ja sam izašao u izlazak, treba da pričam o emotivnom životu, šta je ovo? Samo si birala ovaj put i ovaj život. Ajmo. Ok, samo malo dođem. Odvikla sam se od ovoga. Daljina je uradila svoje, dobro. To je jedino. Zato što od početka veze ja sam žela da on ide sa mnom u Ameriku i moji odlasci su bili sve češći, sve duži i jednostavno Daljina uradi svoje kroz određeno vreme. U početku kad si zaljubljen to sve drži kasnije. Jel postoji šansa za pomirenjem? Pa mislim da, ne znam, vidjet ćemo, mislim da ne. Da li se pojavio neki novi muškarac možda u tvom životu? Pa dobro, već par meseci mi nismo zajedno, ja sam upoznala dosta naših momaka, kvalitetnih momaka, ali nisam se upuštala u ništa, došla sam prvo u Srbiju da ja rešim. Ali Marka i dalje voliš? To si ti rekla. Ne mogu baš ovoliko, imate nešto drugo da me pitate sam emotivno dobro, života. Da li je Marko bio dovoljno jak muškara za tebe? Mislim, u svakom smislu te reči. Sljedeće pitanje. Zašto? Pa ovo je baš jako intimno, nisam. Draga, dođi vama, Tamara Čola. Ne, znamo, ti si jaka žena, neko ko dobro zarađuje, pored tebe zapravo treba neko ko može ti ispratiti u svemu tome, zar ne? Da li on bio ta osoba koja je mogla te pratiti u stvarima ili nije? Ja sam neko ko voli da voli i ja verujem u ljubav i ja sam sve radila uvijek samo iz ljubavi. E sad, možda neke stvari nisu, nekad ne treba baš staviti ružičaste naočare, jer za realnost i da bi nešto bilo dugotrajno potrebne se neke druge stvari, a ne samo ljubav. Stvarno ljubav nekad nije dovoljna. Pa nije od ljubavi se ne živi realno. Pa tako? Jel imate još neko pitanje s tem emotivnog života? Dobro, evo, bila sam u Americi, vratila se sad ovde, šta ćeš sad da radiš? Tako je, bila sam u Americi 3 meseca, potpisala sam novi ugovor, otvorili su se neki novi vidici, poslovi, tako da uživala sam tamo maksimalno. Vratila sam se da opremim stan i konačno napravim to prostoru za uselenje. Tako da, eto, mnogo lepih stvari će biti i ovdje. Hoće tvoja muzička karijera da se nastavi? Ma ne, ja sam se muzikom bavila iz hira, čisto, eto, da pokažem da mogu. Zna se da ja to nikad nije bila moja želja ili san. Jel možemo da te očekujemo u šestici? Pa mislim da ne, da sam desilo se to da sam dobila ponudu od jedne naše televizije da se snimamo i lični reality. I trebali smo da snimamo venčanje, dolazak bebe i sve to. I onda sam mi rekla, ok, sačekajte da ja odem do Amerike, da dobro razmislim, ono ipak treba život da dam skroz na tacni, nije da uđem u neki projekat i to. I onda se desilo, eto, ništa od toga. Mada oni žele da se nastavi s tim, ja ne znam koliko bi ljudima bilo interesantno da gledaju kako ja rano ustajem, treniram, radim, ali ok, možda i se i ostvari to na kraju. Dok si bila u Americi, mnogi su prostitutke uhapšene, da li si čula o to? Pa jesam, čitala sam, mislim ono sve što je udarno i tamo se čita, bilo je zaista udarno, jesam čitala sam. I tvoje mišljenje, da li si iznenadila nekim imenom koje su se provlačile kroz medije ili... Pa i nisam nešto, nisam. Nešto mi to bilo ipak... Ne.